Pa gde ste bre znajci, dobro, došli bre u novi video, šta ima od Igor sa vama, a danas igramo World of Tanks, ko što vidite, danas će da me pocepaju kao baskovi, obično što me pocepaju, jer ja sam glup da pogodim nekog lika tu da gubim, tako da ono. Tako da ono, ništa ljudi. Dobrošli u moj novi video, pre nego što krene klip, ako vam se svidi, ono, bacite like sad odmah. Subscribeujte se na moj kanal, da postanete vi član Zmajevca i da cepamo bre ovog šalabajzer ode, ajde napuni ga, napunili te. Stavi za stene, ne vidim ga lepo. Zato ću ja da mu sjedem motor. Bravo. Bravo, pitate se, vidite ja sam ovaj plav ode, indijanac, bravo. Dakle me pucaš indijanče glupi. Brš jebem te. Brš jebem vas, usta ubili me ljudi. Znači ono što sam teo da kažem, to da, ono vidite sad su me kobnuli i šta da radim. Ništa brat, sad ću da se ubijem. Šalim se. Ono, subscribeujte se na moj kanal, zapratite me na Instagramu da stignemo do 1100 followera, tako da ono znači, samo me zapratite na Instagramu, subscribeujte se na moj kanal. Lajkujte klip, odgledajte još neki klip, ono ima dosta klipova, ima Omegle Sprnja, to je isto dobar klip. Znači ono ludnica, vidite dva tanka već su mi tamo, poginuli sam već s njima i tako to. Tako da ono, zapratite me na Instagram kao što kažem, ono brate, tako to. Biće ludilo, zverka verka i tako to. Šta znam da vam kažem drugo osim toga? Ono brate, ne znam, ako gledaš ovaj klip postavite me pitanja u komentare, neki Q&A i tako nešto, neka pitanja da odgovaramo. Znači ovaj klip vi gledate, ne znam kada će izaći brate, 10, 11, 12. Ovaj klip gledate opet u 1 sat kao i prošli put, tako da ono, postavite neka pitanja, klip ide sljedeći u 6 sati, tako da ono, vidimo se tada u 6 sati, znači jedan dan da vas obvestim, jedan dan izbacujem jedan klip, drugi dan dva klipa, tako da ono, kapirajte. Zato što tako mi je ono, do jaja, mislim tako mi nije do jaja, nego tako mi mogu brat, tako mi je odgovar. Ono, ako se vama ne sviđa, vi napišite u komentare in the below, lajkujte ovaj klip i to je to što se tiče toga. Ono, šerite video slobodno, znači pošaljite nekom ono Omegle Sprnju moj klip i tako to. Da stignemo bre do tih 400 subscribera, da cepamo dalje bre kao zmajevci jaki, bravo, udaram se po rogi, nemam pojma zašto. Nogi, bravo, važi, kaže nogi je glupci. Ljudi, jebem ti ton. Ono, sad čekamo da se reloaduje, ovo ima i tenkić, zato što trebamo u 500 godina da se napuni. Rezolucija je do jaja baš. Mrš jebem ti! Jebem te usta. Uff, usta ga jebem. Sine, imam 20 bre! Kako me ubi? Uff, BT2, jebem te usta da ti jebem. Ljudi, provocira me, znači ono nije u redu, znači ono, svi hejtu komentare Uroš, hashtag Uroš hejter. Smara me ovdje, znači kaže mi, nema spavanje, ja ljudi mora da spavam. Ja vi ovaj klip gledate u 1, ja već buraz u veliko spavam, znači, tek ustajem u 3. No razumeš, brate, kapiraš. Ti ustaneš, znači ono u 3, brate, čak da ne... Znači, ljudi, vi gledate klip u 1, a ja spavam u veliko, bude zato što traje spanemo da snijem klip u 3, a onda izađe u 6, kapiraš, brate, zato što se renduje skoro sat vremena, klip od 10 minuta, brže se izrenduje, ono je 16 nego je od 10, ali ne, bez. Nadam se da se svidio ovaj prošli klip što su mladili Uroš i ja, kao odgovaramo na pitanje iz života, znači, bit će još tih pitanja. Ljudi, gledajte uživo, sad ću da ga zakoljem. Beži mi! Ljudi, zaklo sam ga, ono, realno sam ga zaklo. Brate, pomeraj se tamo da te gledaju ljudi kako se oblačiš. Što se ne smare? Ništa, ljudi, ajmo, idemo kao, igramo još malo, kao tenkići i nešto, zato što mi se ugasio, u kom slučaju sam pritisao nogom prekidač. What the fuck? Tako da, ono, sad će da ga cijepam, ugasio pesmu Some glup. Ljudi, ono, idemo u game, znači igramo opet malo. Puca čine World of Tanksa, tako da nastavljamo, znači malo pre sam slučajno pritisao s nogom prekidač, ugasio sam sve i struju, ovo je kurac. Aj bre, nemoj smaraš. Tako da ljudi ono, brate, ono, ko će kupi telefon? Važi, ne podajem ga. What the fuck?
Ljudi izbrisali su se, moj, mislim ono, sjebao sam šifru na Snapchatu, tako da ono, do kurca. Znači mi da krenemo kao nešto, kao BG. Oče kurac. Ništa, ljudi, krećemo ono. Oče kurac. Cepamo nešto kao. Šta? Ajmo ljudi, idemo. Ba za muziku, bratu Idrici, možda biš copyright. Kapiraš? Ne kapiraš. Ne kapiraš ti, burazim, ti ne znaš ništa je YouTube. Ajde, smrviš. Uredi ti glava si, ne. E, me moći na odjeve sedmi. Bro, kaži ti ode se s ovo. Evo ljudi, on ide sada Kenja, znate. Ne, bro. On ide da se sredi, znate. On sređuje se tako što ode u WC i nema ga dva sata, znate. On se tako sređuje. Jer je glupan glupi. Tako se sređuje Uroš. WTF, dakle me puca. Bravo! Bravo i cepo me ko bas, bravo! Ja ne znam ljudi šta je ovo, znači ono neće me brate, a kad ne snimam. Ljudi, znate vi kako ja igram, brate, kad ne snimam, znači to kidam, brate, brutalno, znači imao sam, prošli, prije nego što krenuo da snimam, brate, imao sam 10 kila skoro, tenka, mislim, bom 10 ubijen, 10 uništeni tenka, sad jedva i ne mogu nijedan, gledaj, plavio sam, zato što sam roknuo gdje imbecila, jo, seljaku jedan. Ljudi, ono, bleja, znači, tako da ono, idemo u game opet. O, sad će početi game. Ljudi, ja znam trikom imam, ja nož, znate. Ja sam kao nešto uradio, ovako, opa, pa neki trik. Ite to, ajdemo dalje. Idemo dalje na tankove, da cepamo ove nemčuge, šalim se. O, ljudi, igram, ne znam ni kopati koga rate, baš. Zato što ovo rate da. Ljudi, bra, koliko nas ima u ekipi. Druška, nemoj. Pa preko 200 nas ima, šalim se. Koliko nas ima? 15. 15 valjda nas ima ovdje u grupici, lele, evo već stigli, gledajte ovo ljudi. Ovo je već Rokijada. Ko će koga nekako neće svoj svog. Ja ne znam gdje da pucam sad više. WTF. Bro, pucaš i ne pogodiš nikog. Ko me gađa, gađa li ga na 40 dana. Svi imaju neki shield, štit, da ne mogu da ih pogodim, to je zajebano. Kad ima neko štiti, je zajebano da gubite. Bravo, bravo, uništili me, bravo. Bravo, aplauz za njega, aplauz. Ajmo ljudi da završimo ovo, brate, zato što ono jebeno. Na 3 dana da vidim šta ću s nama. Slušajte novu pesmu od Džanija, ostavljam te na 3 dana. Ono, a danas izlazi jedna pesma od mog druga u 3 sata, tako da ono, bit će link u deskripciji sljedećeg videa, tako da ono, mislim imamo tada, tako da, mislim ako mi dozvole to da stavim, pitaću ga, tako da ono, čujemo se i to, ajde krenemo mi video. Bravo, hvala. Ajde krenemo mi kao video, kao da kovalja nešto. Ostavljam te na 3 dana. Bro, da ćeš ustaviti. Ostavljam te na 3 dana. A, sam ga kobno buraz. Ništa mi ga. Bravo, burazeri. WTF. Bro. Ovo je teškaš, neki ima shield.
jebem ti mater kosovsku. Šalim se. Sprednje ljudi, ovo sam rekao slučaj. Jebote, pogodi ga višu pičku materinu. To, falim ti kurca. WTF. Uda sam pao z banane, gruške. Nemam pojma. Aj ubite me. Aj bre, dođite me, šta je miševi, šta ste se ustrali, južni vetar svira ono. Busevi. Ima iza brda, tamo ne vidim ga. Moj friendovi će da ga srede. Vidite ovaj, ma mlaz je s one strane, da. S one strane, zato ne mogu ni da priđe, to ne znam. Još ovde, ono gore ne mogu izgleda. Ne mogu da mogu da imam. WTF. Ne znam, ljudi znači ono ne razumem. Ne kapiram, ali gdje će me kopnu. Da ljudi, kao što sam rekao, znači kopnu me ovaj i to je to, ono je sjebao me, otišao sam u kurac. Ništa ljudi, to je to što se tiče ovog klipa, ako se svidio, lajkujte, šerite, subscribeujte se na moj kanal, mi se vidimo u sljedećem klipu, zapratite me na Instagramu da stignemo do 1100k, kao što sam rekao malo pre, tako da ono, do 1100k, do 1100 pratioca, i to je to, a ovdje, subscribeujte se da stignemo do 400 subscribera, ono, brate, idemo dalje, cijepamo rokamo, to je to. Ako želite da snimim se još jednim youtuberom ovdje, odavde iz Kučeva, pišite komentare da želite, zove se Sakićan, tako nešto, ne znam baš tačno pravo ime, ono, to je to, ako hoćete, ako želite s njim, ako želite sa Dejanom iz, Dejanom Trilovićem, isto on snima za YouTube, tako da veliki pozdrav za njega, za Sakićana, ako želite snimim klip sa njima, napišite to u komentare, subscribe se na moj kanal, mi se vidimo u sljedećem klipu, da ta veliki pozdrav, čao, zmenci, bam, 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 bum!